Voici comment le général Wesley Clark, le chef de l'OTAN, résumait sa politique dans une interview à CNN. La politique de l'OTAN, c'était les Albanais dedans, les Serbes dehors. Ne mogu ga nazvati gospodinom Kušnerom. Nikako gospodinom. Bio je ovdje, u selu. Bili smo zajedno u jednoj kući. Ja sam bio s njime i razgovarali smo. Obećao je da će pronaći i prevrnuti svaki kamen da nađe zločince. I ubi se tih ljudi. Međutim, do današnjeg dana to ništa nije uradio. Nagnao još veće zlo ovom srpskom narodu. Ne samo na ovome selu, nego na celom prostoru Kosova. Posle toga opet ovde u Gradsko, ovde su gađali nekoliko kuća. Podmetali su bombe tu okolo. Pretili su stalno telefonima i sve, na što smo mi sve se žalili. Međutim, od toga nismo imali fajde od tih naših žalbi.